se epidemiološke situacije tiče, ona je nepromenjena u odnosu na juče, nemamo ništa sumnjivo, nemamo novih uzorkovanih i taj deo je ok. Ono što su epidemiološki rizici u ovom trenutku jesu institucije i ustanove gde rade ljudi iz drugih mesta gde postoji prenošenje virusa, tako da bih apelovao na te ljude i na njihovu savest ili savjetovao im da shvate mere distanciranja i nošenja zaštitne opreme u zatvorenom prostoru. Dakle, mislim i na policiju, i na carinu, i na železnicu. Dakle, tamo ima ljudi koji dolaze iz drugih gradova gde postoji realno prenošenje virusa. Znači, kada bi mi sada govorili samo o Dimitrovgradu, ja bih rekao slobodno će ljudi mogu da se ponašaju kako hoće, ali problem je u tome što kada krenemo sa svim ovim otvaranjima, mi izlažemo se svi u stvari virusu. Tako da bih voleo da se poštuju sve te mere, a kako smo u zadnjih meseci i po dana pokazali da smo ipak zajednica koja ume da se čuva i ume da poštuje neke mere, ja se nadam da ćemo tako i završiti, da kažem, ovaj mesec maj, jer od juna i ja ne očekujem iskreno, znači da u Srbiji bude negde cirkulacija virusa. Što se tiče dezinfekcije, ona se radi po standardnom modelu, još uvek će se raditi tako, dok god, kažem, bar na nivou okruga ne bude prestanka prenošenja virusa, tada ćemo razmišljati o proređivanju tih aktivnosti. Što se tiče paketa, dakle, oni su, ako se ne varam, podeljeni u Gojndolu i u Lukavici. Gradinje bi trebalo danas da se podele paketi. Govorim za penzionere sa primanjem ispod 30.000 dinara. I onda će se krenuti, dakle, i sa podelom, verovatno, znači, željuša. Dakle, ostavit ćemo grad za kraj iz razloga što će tu biti potreban veći broj volontera, da ne bi grad razvukli, znači, na više nedelje, da kažem, jer je najveći broj penzionera upravo u gradu. Inače, što se tiče ljudi koji su donirali, ja sam dobio, znači, dozvolu da mogu da kažem, dakle, jednu od najvećih donacija uplatio je Jovica Ristić, znači kao fizičko lice, tih 100 paketa, i to bih volao, znači, da se ovako i javno putem medije zahvalim na tome. Apelujem na sve, dakle, bilo je, spisak ćete bukvalno dobiti kada sve to bude završeno, da se čisto zna ko je sve pomogao i ko je sve donirao u vreme kad je bilo najpotrebnije. To je ono što sam rekao, ne treba kriti donatore, osim ako oni sami ne žele da budu anonimni. Inače, evo pozivam i stalno pozivam donatore, slobodno možete da se javite, sve opcije su otvorene, dakle možete i vi da donirate pakete, možete i da zajedno sa opcijom podelite pakete, ne pravimo nikakvo pitanje, dakle nema nikakve politizacije u svemu ovome, cilj je u stvari pomoći našim penzionerima. Također je stigla donacije i Dunav osiguranja, stigle su donacije i naših privatnika. Kažem, sve će to biti transparentno. Na računu fondacije u ovom trenutku je negde skoro 400.000 dinara, tako da se povećala i ta aktivnost. Verovatno će upravni odbor fondacije zasedati ovih dana, da se bar neka sredstva, znači, koje su i namjenski uplaćena za pakete, prevedu nekim prodavnicama, odnosno da se kupe namirnice, da bi se pravili paketi. Paketi se prave u sportskoj sali, a odatle, znači, kreće distribucija. Što se tiče aktivnosti lokalne samouprave, dakle, polako kreću i neke aktivnosti. Mi se pripremamo u toku ove nedelje za otvaranje uopšte lokalne samouprave od sledeće, dakle od ponedeljka 11. Krenut će sa radom u punom kapacitetu. Vidjet ćemo samo zbog prostornog kapaciteta koji je loš što se uopšte ne tiče, jer su nam kancelarije male za taj broj zaposlenih i prosto vidjet ćemo kako će se taj deo samo završiti. Inače od ponedeljka kreće sve službe da rade puno radno vreme. Vrtići, odnosno vrtić kreće, znači, sa radom 11. maja takođe. Sada se rade pripremne radnje za vrtić. Što se stacionara tiče, podaci su da nema trenutno obolelih u stacionaru. Druga smjena, znači, je
sa 15-dnevnim radnim vremenom je od nedelje, to sam rekao. Planira se još jedna smena od 18. maja, vidjet ćemo da će i ona biti realizovana, sve to zavisi od epidemiološke situacije u zemlji kakve. I to bi, također je krenulo asfaltiranje nekih sokaka koji su bili planirani. U ovom trenutku se radi asfaltiranje Veljka Vlahovića i bočnih sokaka i u ovom trenutku su intenzivni radovi na osvetljenju pametnika. Dakle, to je nešto što se u ovom trenutku radi od strane lokalne samouprave. Nastavlja se ta druga faza video nadzora i on se trenutno radi. Uskoro ćemo raspisati za projektovanje za ostale sokake u prigradskim naseljima i okolnim selima, da bi do kraja godine taj posao bio završen. I to je što se tiče trenutnih aktivnosti. Ako imate pitanje, izvolite. Ugostiteljski objekti su danas počeli sa radom. Da li imate informaciju? Ugostiteljski objekti su danas počeli sa radom. Komunalna inspekcija je od jutro skrenula da deli rešenja, odnosno naredbe štaba i da proverava raspored stolova i stolica i negde, da kažem, ajde na sredini tih provera, već smo se čuli sa komunalnim inspektorom koji je rekao da je za sada stanje zadovoljavajuće, dakle u redu je, ugostitelji su dobili naredbe i krenuli su sa po protokolu i po propisima, po naredbama, onako kako treba da se radi. Tako da ja i tu ne očekujem da će biti nekih većih problema.